Ovo je ulica Braća Doskalovića, kuća koja je ova kuća broj 3. Gde si, Kristina? Zdravo. Šta radiš? Ništa. A? Ništa. Jel se igraš? Igraš se. Koje kući? A tata? Moj tata je izašao negde. Hm? Moj tata je izašao negde. Izašao negde, kamo je mama? Unutra. Dobro. Gde si? Ne moraš se krije, stani. Halo? Dolazi vam. Jesi ti bio juče? Da. Tamo na ovo. Nemoj to da radiš više. Dobro. Nemoj da radiš, čekaj, stani. Kada ideš u školu? A? Što nisi u školu? A? Popodne idem. Popodne. I šta ste hteli tamo na ovome? Da... Popecali smo pa... Pa gde si se popeo tamo na gumu? Pa znaš da možda se omakneš. Nemoj to da radiš. Ako pecaš, pecaj odavde sa obale. E tu možda se omakneš, a niša velika. Koliko imaš godine? 12. Gde učiš ti kad je ovako mrak? Pa, malo sam se zamajao i... Gde pišeš domaći zadatak? A? Domaći zadatak gde pišeš? Kući. Pa gde? Na pa... Pa svetlo nema. Pa imam sa lampu i... S onu lampu? Da. Rudarsku. Mama, gde? A? Kući. A gdje je tata otišao? Otišao nešto da kupi. Sad će ga zovem. Ajde, brzo. Ajde ti da me vodiš tamo. Ajde, napred. Odavde. Zovi mamu.